Simona! Dođi! Dupe ti posoli. Ja vas snimam. Bravo. Mama. Mama. Dođi, da vidim kako plivaš. Dođi baba. Dođi. Ja sam dođi u more. Kad sam vidjela, Priđeš tada malo. more. Nije zoomirala sam, lepo se. Ne, ja sam to zamora. Ajde samo plivaj. Bravo. Juj. Jel plivaš? Tato mi ide. Mrdaš me? Midam. Kako mi damo. Vidi me mama, kaže. Ko to pliva? Papi je. Baba. Pliva patka. Gdje ti je mama? Okreni se ka mama. Ko pliva sam? Ja. Kako lepo plivaš, dušo. Ja mi idem. Midaj srećo, midaj što brže. Aj plivaj tamo ka babi. Danas jem benki. Made, to ju maju. Utopio mi talas. Što ti radio talas? Utopio me. Ovi talas su lupi. Lupi talas. Da su lupi i ne se vidi. I nisi vidi da me plop. Plokli. Ja plivam Bravo. sama. Bravo Simona. A ti to Nema nikog. Nema niku, sama plivam. Majko. Nema nikog, sama plivam. Bravo Simona, kako lepo plivaš. Ćao, more! Opet talas naišao. Gdje da ga more? Tu je, kako gde? Ume, Ja plivam. Ovako. Bravo. ovako, ovako. Gde ćeš, Moni? Gde ćeš, Simona? Dođi vamo, dođi ovdje plivaj vamo. Dođi. Moj dio lap. Koje lopte, mi stvarno dječni. Neće ti donesi lopte ni tamo otišli. Ono je dok da vi kamenja. To si jedan pita kamen. Brava. Trava, jo, izvadi je. Trave. Nije trava tu, sreća. Jedna Ajde trava. ovako plivaš, ovako. Mama, neću. Ovako plivaš, nema, evo otišli smo trave, nema trave. Ćao! Ajde, jedan osmeh. Topla voda. Topla voda. Pliva. Jedan, dva, tri, četiri, 5, 6, 8, 9, 10. Bravo! Pazi, tamo je trava. To kaže baba kako da legneš. Dođi.